Jimmy, welcome to Streamstar, good game. Pobeži mi FM, pobeži mi FM. Molim me, prijatelju, welcome to Streamstar, good game, sir. Ajde, englesko. Pa ne znam, zemlja će to da igram. Pa vidiš da se borim, da ne znam je. Pa de gledaš, pa ne znam je. Molim me, ko je razbio prozor? Rolovano, prijatelju. Tako i C5 u tikvu smo se složili. De, zemljače, de? Izvini, zemljače, radi mi. Izvini, prijatelju, radi mi. Dobro, može, kraljev indika. Ajde, kad si navalio, može, kraljev indika. Ajde, kad si navalio, joj, uđeš mu zmaja. Pa de u zmaja, prijatelju, pa de u zmaja. Čekaj, stani, pa de u zmaja. Sad, tako je, gričko, ovdje jedan, pa ovdje. Čekaj, stani, u nekim pozicijama, oj, beše loša figura. Pa nisam vidio sudija, mogu da vrne me. Tako je, prijatelju, zgrči se sunce ti, prijateljsko. Čekaj, stani, prebacivke. Čekaj, stani, ide Milanče i nosi psa sa sobom. Ide Milanče i to ovdje deriši. Ako stignem tu, pa tamo, pa naš ovamo, pa gore, pa dole. I samo čuješ, nosi me, vodi me. Molim me. Ko je razbio prozor? E5, visi tu. Čak tu poziciju možda mogu da igram. E5 i ja drži vodu dok majstori odu. Ili F5 utikve. Mu F5 utikve. A isto nisi gledao. Čuvi se B4. Pa nema šta govoriti, pa nije fere. Koner je došao gal. Da si zemljače, sunce ti zemaljčko. Sad si našao ziraž. Pivo! Čak i stane mogu da naručim pivo. Čak i stane mogu da naručim na pivo. E, moji DNA. Visi baba.com je došao na kanal i tako dalje. Su došli na kanal. Dobro večer svima. Dobar došao moj gal, kako se trajite, nemate da se vratiš, zemljače, dođi na podreće vapa. Konobar, što pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko, igram sudbine, a mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav, ništa neće da bude od tebe, pa dobro, šta sada radi me, pa deo zmaja, zemljače, sve možda igraš prijatelju, ali zmaja nikako, i to utefteriši i podvuci, molim im, visi tu, lusteri, navali narode na lustere, čekaj, stani kad ću masti skloni se, ona stara narodna je. Čekaj, stani kad ću masti skloni se. Molim, ću da radi svirko ovde, jedan sunce ti poljubim, top F3, pojedeš dama F3. Pretim šak, pao mi na oči, i topova 300, pazi, top F3, pojedem dama F3. Dama F3, i šta ćeš ti? Mo, pojedem jednom sunce ti poljubim, ma gričko jednom, jed. Idem da... Pa ne možeš tako govoriti. Pa ne možeš tako govoriti kad te ja budem dovatio, ti ćeš to meni da kažeš. E sad, LD4 među potez. LD4 među potez ili dama F3. Moj jedan dama F3, pretim tu, neko te zove. Žrtva topa za inicijativu, ali protivnikovu. Molim, što kažeš? Meni da biš oplati se. Vidi ga, ovaj će da mi odbija plati se. Vidi šta neđe Zemljaković. Sunce mu zemaljsko, vidi šta neđe Zemljaković. Pa gde si to našao sunce ti zemaljsko? Gde si to našao sunce ti zemaljsko? Čekaj, stani, ne mogu tu, mogu tu da pojedem i kad pojedeš, pojedem i stanem SF4. Čekaj, stani prijatelju, pojedem ovde jednom i da račistimo tabloje. Tabla na prodaju, tablet. Pa nisam vidio sudija, ovde sam je. Pretim tu, pretim ovde. Čik, pogodi, joj, dođi mi, fide majstore, izvini gospodine, koji titul imate šakove? Pa nisam vidio je, pazi, čisto manje. I juj sunce ti poljubim, šta je to u tvojim venama, šta da odigram prvi potez? Vidi ovog partijicu, pa gde nalaziš prijatelje, gde si naša LF1? Sunce ti prijateljsko, gde si naša LF1? Sudija, mogu da vrne me. Au, brate, nađe čovek LF1, i nađe čovek LF1, nađe je ti. E, moj denet, pretiš, vurije i tako dalje, stošan kanal. Pa nisam vidio sunce ti poljubim. Aj što nisam vidio, nisam gledao je. De gledaš denet, denet. Vidi ovo, sad ćete mi zameniti celo tablo. Znaš kako se kaže, kad ću maći skloni se, prvi deo je. Pojede tu i predam odmah. Pojede kraljev 7 denet, pa valjda denet kraljev 7. Pa valjda denet kraljev 7, sunce ti poljubim. Pa da li je moguće da si me zaboravila, da li je moguće? Furija je, pa gde si zemljači? Nevjerovatno, brate mili, treba sam drugačije da igram da ga odvedem na more, lako da ga odvedem na more. E, moj DNA, good game. E, moj DNA. Tako je, prijatelju, grči se, sunce ti poljubim zgrčeno, sad si našao zviraš, molim me, opet visi, G5 utikvuje, molim me, mu G5 utikvuje. Pozdrav za sve ljude, poput mene, zone koji idu iz treće smene. Izvini, on prava da peva me. Čekaj, stani polako, malo sam nalo, problemu, izvini. Malo, pomalo, i tamo, pa vamo, pa vrni se, neno vrni, a.
čekaj, stani ovde, a? Ma drži vodu, majstori odu, čekaj, stani polako, malo sam u problemu. Žrtva figure za njegovu inicijativu, pa istina, brat. Istina, prijatelju, to sam uradio. Žrtva figure za njegovu inicijativu, ali prepodne, de zemljače, de. De, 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 takni me, takni. Polako se primakni, nešto dodirni, djavole, he. Znači, imam pravo da pevam, čekaj, stani. Odoše dvojci milojce. Prijatelju, ja odo sa dvojicom, a ti vidiš šta ćeš. Prijatelju, ja odo sa dvojicom, a ti vidiš šta ćeš. Molim, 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 molim. Pazi, čisto manje sumsti poljubim. Igra se kao da se ništa nije desilo. De, de, pivo, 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 mi volimo pivo. Čekaj, stani ovde, ću ti. Mora padne plafonjerka ovde, neka. Sunce i plafonjerko. Mora padne plafonjerka ovde, jedna. Sad si našao da svjeraš. Vidiš šta pojede čovjek, vidiš šta pojede čovjek. De, de, čekaj, stani ovde, ću ti. I ovde sam i dam ga četiri mata. Lepa, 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 Lukić, good games, good. Nevjerovatno, brate. Znači, nevjerovatno, brate, mili jeci. Nevjerovatno da mi čovjek pobegne i top F3 sam odigrao. Treba sam da ga odvedem na more. Good games, good games, lepa, lepa. U tefteriši lepa, znaš kako se kaže? I kad izgubim i kad dobijem, sve su lepe. Hoćeš opet LD6, prijatelju, tu visiš. Prijatelju, pojedem ovde. He he, pivo, zemljače, pivo je. U tefteriši tamo pivo je. Doći kod neki na podešće vapa. Pa ne može da mi, znaš, ono, prodeš dva put isti fazon. Karakan stoji, tako dalje. Prijatelju, prijatelju, potvori mi je svoja vrata, prijatelju. Sunce ti prijateljsko. Čak i stani rolovano, ovo će da bude svirko ovde jedan, prijatelj. Prijatelju, će da bude svirko jedan. Vidi ovu poziciju, sunce ti poljevim. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 kako da ga demontiram ovde? Sa idejom. Sa idejom, rekao sam sa idejom. Ha, ha, tvrdo, da neče, tvrdo, tvrdo. Tu ću, prijatelju, da promenimo ti, prijatelju, po jedno drv se. Ajde, a ne, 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 ispade mi. Mogu da vratim, sudija. Daj, brate, pa šta je ovo danas, šta je to u tvojim venama? Vidi ovo, brate, moji rođeni. Čo je radi ove zemljake, et? Došli i tako dalje, došli su svi i tako dalje. Čekaj, stani ovde, et. Čekaj, stani ovde. Ma pojede mi to, zemljače, pa dokazuj do sutra, et. Ma pojede mi to, pa dokazuj. Kako opet imam pešaka manje, brate? Kako da ja imaš uvijek pešaka manje, da mi je znati? Ovo je stvarno za rubriku verovali ili ne, pazi šta ti deki kaže, et. Pazi šta ti deki kaže, ovo je, imam tri manje, kako se ovo desilo, brate? Ivan, nisi došao, kao, gde si, zemljače? Kako se ovo desilo da imam tri manje, brate? Dva, četiri, pet, visi, tu visi. Sudija, nisam vidio je! Sudija, nisam vidio je! Mogu da vrnem, sudija! De, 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 de! Tako da ti svirko jedan odavde, prijatelju. Ti ja svirnem jedan odavde, pa da se dogovorimo na podešće vapa. De, de, de. Vidi ovo, pojede čovjek. Pojedem ovde, prijatelju. Pojedem ovde, prijatelju, prijatelju moj. Koje su ti patofne broj? Vidi ovo, ovo se neće završiti remijom, su ti poljem. Topce 5, tu, tu, tu. Neko te zove. Tu, tu, topce 6. Pojedem ovde, sad si našao da pojedeš. Ćao ti, pozdrav za mnoče, pozdrav. Za sve ljude poput mene. Za one koji idu iz treće smene. Sad si našao da sviraš. Čekaj, stani. Gde ćeš je? Gde da stanem? Ajde ovde. Ajde ovde. Malo po malo ti mi uze srce. Izvini, moram da pevam je. Dođi, dođi. Dođi mi, fide majstore. Sunce ti, fide majstorsko, ti ćeš meni u završnicu. Meni da biš u platice. Gde? Molim, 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 molim. Dođi sa magarinjem. Dođi sa magarinjem, sunce ti podivim. Nema mesta za magarinje. E, moje magarinje. Ima belo lovca sve na crno, pozdrav, pozdrav, za sve ljude poput mene. Vidi ovo, vidi ovo, tu, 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 vidi ovo. Tako i stani tu pa tu možda, a prijatelju, tu pa tu u nekim pozicijama. Jeli prijatelju, tu pa tu, a, ti slažeš sa mnom. Dođi mi fide majstore, izvini imam pravda peva mi. Pozdrav za sve ljude poput mene. Tu ću da stanem prijatelju, visiš ovde, prijatelju, visiš ovde. A, ima i toga znači, ima i toga. Čekaj, stani prema cirke, malo tu, malo ovde, a? Ču moći da izvučem ovog magarinja, sunce ti poljubim. Ču moći da izvučem ovog magarinja. Dobro, neću moći da izvučem. Magarinja trenutno, ne mogu da izvučem magarinja trenutno, pazi. Da li ću moći da izvučem magarinja? To je sad diskutabilno. Sve na crno, prebaci svog belog na crno, dogovoreno. Nebitna persona je došla na kanal. Gde si, zemljače? Ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Dođi mi, fide majstore. Igra. I ovaj se, čovjek ne slaže sa mnom, pa ne slaže se sa mnom, sad ti kažem, pojedem ovdje. Prijatelju, pojedem ovdje. Čak isto ni pojedem ovdje. Čime, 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 moram ovdje, izvini, moram da bude rade prebacivke neke ovdje. Ovdje, prijatelju, mora da rade prebacivke. Pojo, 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 Aleksandar Nedi došao na kanal. Pojo, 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 gde si pojo, pojo, pojo? Kafisa. Ne znam kako se to kaže kod vas u kraju, kod mene se kaže kafice.
Čekaj da ti Svirko i Mirko, jedan odavde, sunce ti poljubim. Joj, će da bude lepi, će da bude lepa Lukić, prijatelju. Će da bude lepa Lukić, prijatelju. Čekaj, stani, će da bude lepa Lukić. De. Prijatelju moj, koje su ti patofne, baroj? Ovde će da se jede ko na slavi. Vidi ovo, ima i ovoga, brate, mili. Vidi što nađe čovek čuljak. Vidi ovo, sunce ti poljubim. Vidi što nađe čovek. Sad si našao da nađeš. Ću ti, kese. Taksi. Kese, nove lampe za stare. Navali narode, lusteri. Nove lampe za stare, navali narode. Dođi mi fide majstore, izvinio pre da pevam je. Pa ja. Pivo. Tako je fide majstore, za tikvu se uvati. Ti ćeš meni da igraš neke završnice. Kako se kaže, završnica. Tako je, prijatelju, sad uđi u završnicu. Sad ili nikad je. De zemljače, de. Ovo će da bude lepa, paziš. Deki, pazi, deki, plafon pada. Kreće taksi, zemljače, ide taksi. Op. Dede, op. Te sad možda igramo, jete. I juj, beli lovac, sena crna. Juj, beli lovac, sena crna. Pa tu ću da stanem, prijatelju. Aaaa, ima i toga, nisam vidio. A ovde visiš, nema veze. Ne daj. Ne, prijatelju. Moraš da odigraš neki potes. Izvini, prijatelju, moraš da odigraš potes. E, sad možda igramo dalje, jete. Čekaj da te pitam neke pozicije. Pa još jedno te pitam neke pozicije. Vide, majstore, te ja naučim kako se kokaju kokice pre podne. Pa vidi ovo. Pa da li je moguće totalno dobijeno? Moj Deni, Remi, brate. Moj Remi, totalno. Au, brate, sad sam dozvolio čoveku. Good games.